te 91. Prvi sam se zaljubio u tu neku ideju da jednog dana dizajniram auto i posle 10. godina mi se to i ostvarilo, pogotovo sa Peugeot. Kada nije negde po izlužbama po Evropi, stoji dan danas u muzeju porodice Peugeot u gradu Sochaux u on, tako da sam muzejski eksponat već 20 godina. Proces od ideje do stvaranja je nešto što mene fascinira i što mi diže adrenalin i dan danas. Ali čak i Lamborghini i Ferrari imaju neke velike koeficijente, ljudi misle da su oni brzi i aerodinamični. Deluju tako. Od nas kao dizajnera se očekuje da predvidimo vozila koji će se kretati 10, 15, 20 godina unapred. Pošto mi je profesionalna deformacija da ulazim u svaki automobil na sajmu automobile, su mi svi na jednom mestu, ili kad sam negde u gradu ulazim u salone, praveći se da sam kupac, u stvari testiram vozilo. Vozila koje su jajastog oblika, koje su monovoleni, su najsigurnija u smislu tog nekog sudara. I od ovih, ajde, možda nekih savremenih, neka bude Duster. Malo čudno. izgoreće komentari.